Ona luda žena mi dala neke zadatke. A to. Ona ode u Varoš nešto kupuje, neko cveće, rasabu neku, šta li? Puta 5. Znam Gorna Tavana treba da skene. Ne treba se me da istara kol. Gde ode ovaj Vukotić? Još ovi udarili nekog dečka biciklom, ne igra čita. Matić ovaj sud. Ovaj mali je iz Krupna. Ovo su i oni bliži tebi. Nisu. A nemoj se ba. Ko je ovo luto? Gledam utakmicu. Kako nije igrao, mora Mudrinicu bezim, kako nije igrao. Vojvodina. Vidiš li od nas, vidiš. Napadni Mile, napadni Mile. Ovo je što je napravio karton. U blok, u blok! Kasno. Jeste, žele ja stoperice radi. Kasno je svirao. Na odgovorac. Vi mora borac kad je stupio. Ristane, gledaj, ristane! Evo, Brka, daj njemu. Leže, leže! To je da, šta? Hvataj to, bre, Ej, bravo. Neće još. Mora da se pripoji sa Slobodom, pa da ostane jedno. Znači oboje drugo. Kako to ostane kad ispadaju jedni i drugi? Ušto treba da su druži pa da ostane. Može sve to. Sabere bodove. Sabere bodove. Sabere bodove. Tako. Ima levicu, dobro, ima levicu. Ovo što ga da.
Bravo!